može Bog, dragi gledaoci televizije Hram, dobrodošli u još jednu emisiju Lira. Naš narod generacijama tka jedno zdanje neprekidno kako najbolje ume, a to je kroz pesmu. To je ona pesma koja leči, koja daje snagu, koja silinom nadmašuje zemaljske okove i stege, koja ljubav veliča i tiho pati, dostojanstveno i pomalo setno. Upravo takve jedne pesme čuvar i nosilac od svojih najmlađih dana jeste moj današnji gost, Aleksa Nedeljković. Aleksa, dobro mi došao, pomaže Bog. Pomogao, hvala na pozivu. Vokalni si solista, ali tako, interpretator tradicionalne muzike sa Kosova i Metohije, ali i drugih krajeva. Sa svojih 20 godina, evo, malo da upoznamo gledaoce scenu, si delio sa nekim od najpoznatijih naših umetnika, poput Merime Njegomir, Dragice Radosavljević, Cakane, Vesne Dimić, Biljanja Petković i tako dalje, dirigenata, orkestara Radio Televizije Srbije, Radio Televizije Vojvodine i mnogim drugim, gostovao pred raznim još drugim velikim patrijarsima, velikodostojnicima i tako dalje. Kaži mi, tvoj repertoar se najvišćim delom čine pesme sa Kosova i Metohije, je li tako? Zašto baš ovo podneblje? Za početak, evo, reci mi, šta ove pesme znače za tebe? Tako je, pa jednostavno Kosovo i Metohija kao, jel te, koren našeg identiteta i u stvari i naše duhovnosti jeste iznedrilo najlepše pesme, po meni. Ali negde to vuče i u te neke moje korene, moja porodica jeste nastala u Metohiji i tu negde, jel te, što kažu, krv nije voda i uvek to napominjem, ja jesam rođen u Beogradu, ali u meni teče krv Metohije i ja se tako osjećam. I to je negde zaista deo mog života i živeo sam sa tom pesmom i kad me pitaju ljudi kao pa pevaš, pa super nastupaš, da, ali ja pre svega to zaista živim i način je mog života, probudim se sa njom i zaspim sa njom. Imao si prilike da se upoznaš sa raznim stilovima vokalne interpretacije i tehnike, od stila radijskih pevača preko različitih stilova koji se izvodu u različitim delovima Srbije, Makedonije i tako dalje. A slušao si i masterklas na Akademiji Gnjesin u Moskvi. Pa mi reci malo o tome, ta ruska tehnika interpretacije i tehnika sa naših prostora, koje su neke ključne razlike? Pa mi koliko smo u stvari isti, koliko smo, jel te, bratski narod u stvari, ali mi smo i različiti. Ja sam, eto, profesorka Ljudmila imala želju, pošto sam završio tradicionalno pevanje, da čuje neku našu tradicionalnu pesmu i ja sam joj otpevao, jel te, Stojan čuva stado, koju ja neizmerno volim i koja je zaista i negde taj moj put uz Preleteše ptice Lastavice, koju od najranijeg detinjstva pevam i volim, opredelile taj moj put, ali otpevao sam joj Stojan čuva stado i ona je meni prvo što je rekla, kao, ja, ovo je nebesko, ja, ovo je lepo, ali mi Rusi, kao, muziku doživljavamo i uopšte pevanje fraze kao vodenicu. I kao, kada, jel te, vodenica uzme vodu, ona polako ide i odjednom ubrza svoj rad i oni tako posmatraju frazu pevačku i u stvari kod njih je bitna reč. Mi spevavamo, a oni kažu, pa ispevaju. I to je neka glavna razlika naša, ali zaista ruske pesme su bliske nama, zaista mi ih mnogo volimo, ali i oni vole zaista našu muziku. Divno. Poznat si po tome da neumorno tragaš za starim i zaboravljenim napevima i pesmama, pogotovo sa podneblja, ali tako, Kosova i Metohije, i onda ih svojom interpretacijom čuvaš od zaborava i prosleđuješ, ili tako dalje, ovim mlađim generacijama. Da li je teško i reci mi šta zahteva ovakav jedan rad na očuvanju? Pa, teško je doći do danas, do uopšte, jednostavno i stanovništvo na Kosovo i Metohije danas raznovrsno i jednostavno uopšte i ti snimci naši su veoma stari, zapisi naših etnomuzikologa, to zaista ja lično volim rad Miodraga Vasiljevića i zaista bezbroj pesama koje on zapisao, možda najlepših pesama Kosova i Metohije. I to je jedan mukotrban rad, ali zaista sa velikim zadovoljstvom.
dolazio sam do mnogih terenskih snimaka i uopšte zapisa, ali i zapisa koji su snimljeni u Radio Beogradu od strane legendarnog Jordana Nikolića. I negde to su pesme koje zaista, koliko god rekli, da se potencira uopšte ta tema Kosova i da se uopšte ta muzika dosta pojavljuje. Ne, pojavljuje se određen broj pesama koji, eto, narod voli, ali ostale su, da kažemo, zaboravljene. Pa, eto, ja se nadam da ću uskoro objaviti neki disk sa baš metohijskim tradicionalnim pesmama, jer ima tu znatne razlike. Da će se ljudi možda upoznati sa nekom novom pesmom. Upravo takva jedna pesma je i Ferman mi dođe Jano. Tako je, da. Koju izvodiš. Evo, sada ćemo je čuti ako se slažeš. Naravno. Pa ćeš mi reći nešto više malo o tome. Ferman mi dođe Jano, Ferman mi dođe Jano, u asker da idem. U asker da idem Jano, tebe da ostavim. Jano, da li dušo, da li Jano, da li dušo, tebe da ostavljam. Da li Jano, da li dušo, tebe da ostavljam. Jano, da li dušo, da li Jano, da li dušo, konja da prodavam. Da li Jano, da li dušo, konja da prodavam. Nemoj Jago, nemoj dušo, nemoj Jago, nemoj dušo, konja da prodavaš. Nemoj Jago, nemoj dušo, konja da prodavaš. Evo, čuli smo pesmu Ferman mi dođe Jano u izvođenju Alekse Nedeljkovića. Aleksa, pored etno muzike se baviš i duhovnom muzikom. Ove dve, ajde da tako ih nazovem, vrste muzike imaju svojih izvesnih preplitanja i neke korene zajedničke. Reci mi šta misliš na tu temu. Pa evo, malo pre smo u našem razgovoru, ali pomenut ću, jednom novinaru sam skoro rekao, kad me pitao kao pa zašto, pa i sama moja grupa o kojoj ćemo kasnije pričati, povezuju zaista taj neki stil koji je specifičan za to vizantijsko pojanje i naše tradicionalno sa Kosova i Metohije. I rekao sam mu, eto, da uopšte odredimo tačno kako sam ja to zamislio, Metohija je ćerka Vizantije. I zaista kada čujete u svom arhaičnom obliku metohijske numere, ona zaista podsjeća na Vizantiju, ima svoje modele koji se javljaju i sve to koje što je karakteristično, ti soni za, uopšte za vizantijsko pojanje, možete ih uklopiti u Metohiju vrlo lako i to da zvuči zaista, tako su i kavale pratili.
je jedan kaval svira melodiju ili više, ali drugi prate isonski, tako i pevače i kako god već, ali zaista oni su povezani jako. Baviš se i autorskim radom. Gledaoci televizije Hram su mogli da čuju u programu tvoju pesmu pod nazivom Zvezdo sjajna. Reci mi nešto više o tom autorskom radu i ovim pesmama. Da li je zahtevno napraviti jednu pesmu koja je, dakle, prati tu etno tematiku? Da li se trudiš da negde ostane autentična, da ostaneš dosledan tom pravcu, da kažem, koji pratiš, ili možda dodaš tu i lični pečat, umetničku slobodu? Kako nastaje jedna ovakva pesma? Pa, eto, Zvezdo sjajna je moja prva autorska numera. Ona je posvećena deci Kosova i Metohije i nastala je posle jednog nastupa za decu Kosova i Metohije. I ona je zaista meni nekako bila uvek posebna i draga, iako sam posle, jel te, iskomponovao još nekoliko numera i na temu Kosova, ali i makedonskih i tako dalje. I negde ta, u stvari, taj autorski rad, trudim se da se on prvenstveno oslanja na našu tradiciju, na vokalnu praksu Kosova i Metohije, ali i Makedonije. I negde je to u tekstu je moj pečat. Zaista, to su moje emocije, to su tekstovi koji imaju određenu i duhovnu pozadinu. I tako da, negde, eto, Zvezdo sjajna je i po moje želji snimljen u manastiru Gornjak i zahvaljujem se eparhiji Braničevskoj i sestrinstvu manastira Gornjak na, eto, ukazanom poverenju i mogućnosti da jednom mojih omiljenih manastira zaista snimim tu numeru, ali evo, uskoro se može očekivati jedna pesma o mom Prizrenu i zaista još nekih numera koje zaista jesu negde moj pečat, moj izraz, ali se i tekako oslanjaju na Kosovo i Metohiju, na to pojanje. Ova sjajne, verom čistom ljubavlju obdari me. Ova sjajne, verom čistom ljubavlju. Reci mi, šta je za tebe vera? Način života. To je, ne znam kako to opisati, to je jednostavno, zaista od malena mi je, prvenstveno od bake, usađeno to. I taj odlazak u crkvu nedeljom i jedna velika radost. I puno puta sam i rekao ovako prijateljima svojim da možda veća radost, u stvari jeste veća radost, nego kad nastupam na sceni i jeste to pojanje u crkvi sa tim divnim mojim dragim ljudima, eto, pojem u hramu Svetog Đorđa, u horu. I zaista, to je nebesko, to je sam kontakt sa Bogom i to je naša zajednička molitva koju mi pesmom uznosimo i to je način života takođe. Na tebe je dosta ostavila uticaja kao, dakle, na formiranje tebe kao muzičara, učešće i rad sa horovima, je li tako, u kojima si pevao. Pa mi reci malo nešto i na tu temu. Tako je. Prvenstveno mene sa horskom muzikom upoznao moj profesor Branko Tadić. On je dirigent hora u Voždovačkoj crkvi i tu sam se negde prvi put upoznao ozbiljnije sa horskom muzikom, kasnije u akademskom horu Ivalova Ribar i tako, ali da kažemo, meni trenutno najznačajnije jeste i ta uopšte podrška i život sa tim ljudima jeste hor Sveti Đorđe i naša dirigentica divna Ema Milin i ti svi ljudi, ali i neverovatno iskustvo i neverovatno osjećaj sam je pevati u horu Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i naša draga Katarina Božić i sve to jednostavno zaista ostavilo uticaj na mom pevanju i uopšte tehnici i interpretaciji i toj nekoj mirnoći i svega što zaista to višeglasno pevanje i to zajedništvo nosi posebnu jednu emociju i poseban jedan doživljaj. A kaži mi, da li ti je bilo teško
da se prilagodiš i da pronađeš u svim tim stilovima koje si izučavao, da pronađeš sebe i svoj jedinstven način kakvim danas pevaš? Pa i nije. Rekao sam, malo pre, duhovna i tradicionalna muzika za mene su izuzetno povezane i to je jednostavno, ne znam, prirodno je došlo. I nikada nisam se trudio da utičem na uopšte biranje tog nečega što pevam, nego sam puštao sebe. I to sam isto rekao par puta, da publika je najlepše odreagovala na pesme koje sam ja lično odabrao da ih ja otpevam. Kada, znate, kad vam neko traži neku pesmu, pa nije da ne volite, volim sve pesme. Ali negde možda u tom trenutku nisam bio spreman da ih otpevam ili nešto, ali jednostavno našao sam sebe, bilo mi je jasno, zaista. Rekli ste na početku, pevam zaista i iz ostalih krajeva, i Srbije i Balkana, pesme, ali Kosovo i Metohija, duhovna muzika je nešto što je zaista, kao što smo rekli, način mog života. Hajde stameno, bela rumeno, hajde stameno, bela rumeno, hajde nema koji lele, nosi me doma more, hajde nema koji lele, nosi me doma. Najde ličnoga muža, kesi go najde ličnoga muža, ličnoga muža, lele, ne domaćina more, ličnoga muža, lele, ne domaćina. Treski berenje more, svako pečenje, lele, treski berenje. Dragi gledalci, razgovaram sa Aleksom Nedeljkovićem, mladim umjetnikom, muzičkim pevačem etno-tradicionalne muzike. Aleksa, reci mi, šta ti je najveći podstrek? Šta za tebe predstavlja to nešto i da li možeš da se setiš možda nekog trenutka koji bi izdvojio kada si shvatio da je ono što radiš vredno i kvalitetno i da treba značajno u više pravaca prosto? Pa tako, ali eto, na primjer, izdvojio bih, za početak ću reći, da izdvojam svoj koncert Muzika duše, koji je bio posvećen deci i edukaciju uopšte o kosovskoj pesmi. I posle nekog vremena kada su se javili njihovi profesori, kao, ali oni žele da čuju tu muziku. E, to je meni bio znak da je to što radim zaista pravo. I negde taj moj unutrašnji osjećaj, ta muzika koju pevam je zaista specifična. To
niko ne može da ne voli, zaista. Da. I što je, eto, negde moramo je poštovati, moramo je čuvati, to je naš identitet, ali negde, eto, jednostavno, to je najznačajniji, naravno, nagrad. Eto, skoro sam dobio nagradu Vidovdanski kondir za očuvanje tradicionalne pesme Kosova i Metohije, koja je vrlo značajna meni bila s ovako malo godina, da kažemo, da sam dobio jednu takvu nagradu na Vidovdan, baš. I to je bilo zaista nešto predivno, iako ja negde više volim tu nagradu publiki, taj aplauz, taj osmeh, pa i suze, pa ljudi smo, osjećamo tu muziku. I eto negde, ali zaista nikada nije bilo teško odlučiti se o tome i to je zaista put. Predivno. Sad, kao što si rekao, sa svojih 20, je li tako, 21 godinu, već si video brojne scene kako Kombank arene, ne znam, kod nas raznih trgova, Kolarac i tako dalje, tako i razne velike scene Pariza, Moskve, raznih gradova Evrope. Kakav je tvoj doživljaj i susret sa publikom koja nije izvorno govornik srpskog jezika? Kako oni doživljavaju emocije koje nosiš? Pa naša muzika generalno uvek šalje jednu vrlo lepu poruku i jednu toplu, divnu emociju. Ljudi ne razumeju tekstove, to je normalno, ali oni zaista se povezuju, konektuju sa tom našom muzikom i to je nešto što je zaista naš najlepši, da kažemo, prozor u svet. I muzikom treba da govorimo i to sam, eto, dokazao samom sebi, prvenstveno nisam verovao u to, ali sam dokazao samom sebi i da ljudi i druge vere, koji govore drugi jezik, zaista svim srcem se povežu sa našom muzikom. Stojan čuva stado. Radiš takođe sa grupom, je li tako, kao što si pomenuo, pod nazivom Skardus.
koja na repertoaru ima i numere duhovne muzike. Mi reci malo više o radu sa ovom grupom. Tako je, prvenstveno to su moji prijatelji. oni nisu moje kolege, oni su nešto mnogo više od toga. Zaista, eto, to se može i zaključiti i eto, iz mog rada i sa horovima, upojanje u crkvi i sve to, to je višeglasno pevanje, ja ga zaista volim. I negde se tako rodila ideja i za nastanak Skardosa. Skardos je inače antički toponim za planinu Šaru. Da. I tako da, eto, on povezuje. Ja sam rekao, mi povezujemo muziku od Raške preko Prizrna i Šare do Skoplje, Geje i Pirin planine. Predivno, ovaj, da. I tako da, povezivanje duhovne etnomuzike, ali i izvođenje duhovne muzike i etnomuzike u svojim autentičnim oblicima je nešto što je naš zadatak i mi se zaista trudimo da bit će prilike, doći ćemo i čućete. Bože zdravlja, da. Planiraš i održavanje jednog koncerta u Beogradu, ali i u još jednoj velikoj svetskoj metropoli. Da. Upoznaj naše gledalce malo i sa time. Pa, mislim, to sad zvuči jako čudno, ali meni sledeće godine, 7. marta je 15 godina od kako sam ja zaista na sceni. Da kažemo, 5 godina medijskog pojavljivanja, ali zaista boravka na sceni, interpretiranje tradicionalne muzike, pre svega kasnije duhovne, je, eto, beležit će se, nadam se, jednim koncertom, zavisi od situacije, da. Ali u Beogradu. Ali ono što je mene iznenadilo je zaista ta Moskva i koncert u Moskvi, mislim, zamislite. Da. Tamo si studirao, jel tako? Nisam ja studirao, ja sam tamo bio na master klasu. Nisam bio na master klasu, oni su došli u Srbiju. Ali Moskva je jednostavno i Rusija čitava muzički, znamo šta je iznedrila. I tako da, eto, meni je drago da ćemo tamo održati koncert. To je pravoslavni narod, to je neko ko je jako povezan sa nama, ko voli našu muziku, kao što sam rekao, ali negde, eto, tih mojih 15 godina rada će se odraziti kako u Beogradu za moju publiku, za ljude koji su, eto, sa mnom i od samog početka, ali i, eto, u Moskvi. Radujemo se tome i kaži mi za kraj ovako neka tvoja poruka za ljude i pogotovo za mlade ljude možda, a u vezi, jel tako, sa muzikom koju izvodiš, pogotovo sa muzikom Kosova i Metohije, koja bi bila? Volite ono što radite, živite to. Ja sam u jednom intervju rekao, jedva čekam da ovo sve prođe, da zajedno živimo ovu muziku, ne samo ovu, koju god vole. Bitno je živeti to, voleti, imati taj jedan divan odnos sa muzikom, sa ljudima, ostvarivati taj kontakt, ali pre svega voleti, jer je ljubav prema radu, prema ljudima, prema muzici je nešto što nas čini ljudima i ono po čemu smo mi svi karakteristični. To je jedna, eto, ne možete otpevati pesmu ako je ne volite. Da. Možete tehnički, ali to neće biti otpevano. Jasno, Aleksa, hvala ti najlepše na ovoj divnoj poruci i na ovom gostovanju. Ja ti želim pun uspeha u daljem radu, pa da gledamo i pratimo nadalje tvoj rad i na dolazeće koncerte. Hvala. Dragi gledaoci, nadam se da ste uživali u ovom razgovoru. Ovo je bila emisija Lira. Srdačan pozdrav do sledeće emisije i svako dobro od Gospoda.
planete, more ili ti. Maro, težit mori, čere dani. Ili ti, maro, težit mori, čere dani. More nito mi, ago težit mori, čere dani. Nito mi, ago težit mori, čere dani. Kod more moj merak, ago mi je more daleko. Moj merak, ago mi je more daleko. Durivo, more teškemu, ago pranje more na noge, želati mu, ago sin džiri na ruke.